Narodnoj biblioteci u Beogradu i Muzeju književnosti i pozorišne umetnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu, večeras će u organizaciji književne zajednice Sremska Mitrovica održati promociju knjige u galeriji Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici. Aleksandre, dobroveče, hvala što govorite za Telemaster i evo ono što možemo zaključiti jeste da vaša poezija posle promocije u Beogradu uspešno nastavlja svoj život i u regionu, ali i u drugim gradovima Srbije, konkretno večeras ste u Sremskoj Mitrovici. Prvo, kako je protekla promocija u Bosni i Hercegovini i u Beogradu i šta večeras očekujete od promocije? Hvala vam na ovom divnom uključenju. Veliki pozdrav iz Sremske Mitrovice, zapravo mog rodnog grada. Kao što ste najavili, dakle, 9. juna je promovisana knjiga stihova Sanje snove u izdanju Centra Fabula Nostra Milena Šećerović u Beogradu. Tom prilikom su govorile divne dame, moja urednica knjige Teodora Sujić, direktorka Narodnog muzeja Srbije Bojana Borić-Brešković, zatim Ljiljana Zečev i Milena Šećerov, a odmah nakon toga je, dakle, usledio i poziv iz Sarajeva, gde smo predstavili knjigu nešto malo, dakle, kasnije u oktobru, 1. oktobra, tom prilikom, dakle, na poziv direktorke Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti Šele Šehabović i producentkinje Nataše Hajdarević smo predstavili Sanje snove u Sarajevu. Evo nas sada u galeriji u Sremskoj Mitrovici, Lazar Vozarević, i zaista smo uzbuđeni pred novo predstavljanje i čitanje stihova. Koja je osnovna poruka vaše knjige i kojoj publici se obraćate? Pa, dakle, uvijek je lepo kada čitamo zajedno stihove i kada se promoviše, ako smijem tako da kažem, poezija. Suštinski mislim da je najvažnije za svakog umetnika da bude iskren u onome zapravo što radi i što deli sa svojom publikom. Moja urednica knjige Teodora Sujić je čak jednom prilikom rekla bezbroj puta, čitajući stihove, svako slovo i svaku tačku glasno sluškujući melodiju, uobrazila sam da ovi stihovi su pisani za mene. Mislim da večerašnje čitanje ovih stihova svakako pripada i ovoj divnoj publici koja se nalazi u Sremskoj Mitrovici i na neki način svako od njih će, siguran sam, poneti neki lepi stih sa sobom kući. Da, i uspeh je ako se svako prepozna u bar jednom redu vaše knjige. Hoću vas pitati, ono, pored toga što se bavite pisanjem knjiga, takođe radite i predstave. Vaše dve predstave se tokom ovog vikenda izvode u Beogradu i Skoplju. O kojim predstavama je reč? Dakle, mi smo već u nedelju na sceni makedonske opere i baleta. Biće izvedena već, tako kažemo, našim gledalcima poznata predstava Grand Hotel. Radujem se da smo, evo, i u Makedoniji. Tom prilikom, naravno, posle divne turneje koje smo imali i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini, evo, sada smo napokon u Skoplju. Zahvaljujem se, naravno, organizatorima 22. jesenjih muzičkih svečanosti. A ono što je, dakle, kuriozitet za ovu predstavu je da u svakom gradu gospođe tumače zapravo umetnici iz tog grada, pa će ovom prilikom da nam se pridruže balerine nacionalne opere i baleta iz Skoplja. To je nešto što je to tako vrlo na neki način važno i izuzetno nam je čast što nam se u svakom gradu pridruže novi umetnici, a već u ponedeljak, dakle, na sceni Studentskog doma kulture biće izvedena igra Smitom, pet devojaka, tri iz Hrvatske i dve alumneskinje Instituta za umetničku igru će izvesti ovaj moj poslednji plesni projekat. Aleksandre, hvala vam najlepše što ste govorili za Telemaster. Naravno, puno sreće na večerašnjoj promociji u Sremskoj Mitrovici, vašem rodnom gradu. Mi nastavljamo i ostalim vestima dana.